cer. Колегу Јане Зојанши, честитам за изволитов на положај председника влада. Тој е, по моја искушне, лепа и частна должност во тех изземно тешки и затревних часи, па по себе одговорна и по себе тешка. Зато туди об тех приложности поново речем. Потребуемо еден другога, споштуемо еден другога, медсебојно се туди спорбуемо. Неверетно е, че со всега добрега смо способни. Всак по себе и му се скупе. С каншко среќа бомо туди успели. Наш успех бо скупан за то и приходни генерации. Želim se dobro vladi, ki prihaja, mojim sodelovcem pa se zahvaljujem za vaš čas in trud, ki so ga dali za to, da smo se v teh težkih časih soočali z izzivi, s katerimi se prej nove generacije nisem. Vlada, ki prihaja, bo naš trud nadaljevala in kot rečeno ima priložnost in odgovornost, da ji tudi ob naši pomoči